Kanal Eksplozija vam prikazuje. Đedović ispolivao Mensura i odmah je stigla kazna. Šta je tražio, to i dobio. Mensur, Ajdar Pašić i Marko Đedović posvađali su se tokom današnje igre za crnim stolom, kada je novinar u žaru rasprave polio za drugara vodom. Nakon ovoga, Đedović je odmah kažnjen nedeljnim honorarom kako bi naučio da slično ponašanje više nikada ne pokaže za crnim stolom. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.